Zdravo, drugarice, tebi. Kako si? E, zdravo, Slađana. Kako ide? Ide, evo. Da ne bude da nisam snimio klipčinu, brala je. Klipčina. Ali. Evo krompira na srpskoj pijaci. Ovi sveta, oni hoće da nas unište, ali mi ne damo. Mi se ne prodajemo. Mi ćemo da budemo svoji. Ne damo mi naše tikvice i naš luka i naš krompir. Jer naš krompir je pravi, prirodni, a oni ne znaju, oni jedu sve nešto zatrovano i brza hrana, oni u svetu. Mi jedemo prirodnu hranu. Prirodnu hranu. Ali, ali. Ne damo mi naš Leskovac ni za 3 Istanbula i 3 Ženeve i 16 Pariza. Jedi paradajz.